Pre nedelju dve bio sam u Vrnjačkoj banji. I evo hoću da napravim kopču. Da vidite šta sam video. Ovo je lepo. Rekao sam imao svoje mišljenje o nečemu ovde. Ali to je moja stvar. A pokazat ću vam šta su ljudi napravili u Vrnjačkoj banji. To su one terme. Jeste voda topla. Koliko je lekovita, baš ta za, u bazenu, ne znam. Ali je toplo, što je jako bitno. Jacuzzi, ima onih jakih padova za masiranje. Pokazat ću vam to. I ovo pa će to biti zajedno. Bez ikakve namere. I tad mi je tamo u Vrnjačkoj banji palo na pamet nešto. Matori Dragan Nikolić. Za njega su govorili, onaj šegrt, krilački zanat što nema školu. E on je Dragan je putao po svetu. Išao, gledao, zapisivao i sve što je bilo lepo donao u 1. maj. Pa i u Pirot. Šta misle da su Draganu pale na pamet ovako sanjao ova umetnička dela ili onaj vrtić. Prvomajski cvet ili one ambulante. To mu palo onako, sanjao Dragan. Ne, to je negde video. E, zato treba putovati. I sve što je dobro preneti. Eto, to je moja novogodišnja poruka.